O holokaustu, reakcijama i današnjem odnosu prema žrtvama najstrašnijih zločina u 20. veku razgovaramo sa malobrojnima koji su preživeli i logore smrti. Vadi su mi nekada sa enciklopedija, tako imam memoriju. Ja sam za Auschwitz, mnoge stvari su mi se namjerno izbrisali valjda iz glave. Ja sam u Auschwitzu bio u šoku. Kada je u Berlinu otvoren spomenik ubijenim Jevrejima Evrope, spomenik koji je u 2005. godini trebalo da obeleži stradanje 6 miliona Jevreja Evrope ubijenih u holokaustu, jedna od prisutnih na toj svečanosti je rekla da mi nismo odgovorni za zločine koji su se dogodili u prošlosti, ali smo odgovorni za način na koji se sećamo tog zločina. Radar, utorak u 9 uveče na RTV1.